Zahvalio bi se pre svega predsedniku što nas je ugostio jednu ovakvu prijavu, a posebno bi zahvalio na mojim drugarima, kolegama koji su trvali put iz Beograda da bi došli da ovaj, u smislu samo viđenja i druženja. Međutim, dobilo je to neke, veće dimenzije, tako da ono što će se desiti, desit će se u Gazeli.